Sura 94. El Inširah, širokogrudost ili prostranost. Objavljena u Meki 8 ajeta. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Zar grudi tvoje nismo prostranim učinili i breme tvoje sa tebe skinuli, koje je pleća tvoja tištilo, i spomen na tebe visoko uzdigli, ta zaista sa mukom je i slast, zaista sa mukom je i slast. A kad završiš, molitvi se predaj i samo se Gospodaru svome obraćaj. Istinu je rekao uzvišeni Allah.